nego daj primi malo pojas u ruke, pa ja ga pokaži. Simke, ajde rokni ovu kameru tu, pa da malo pokažeš kako izgleda. Koliko je težak? Ima jedno 10 kila, ma, tako, težak, ogroman je. Ogroman je. Simke, jesi snimio, ogroman je. Mislim, ja to govorim, ogroman je. Kaj je sve o pojas, pozlačen, ima nekakve prave dijamante, to su mi rekli, rubine, težak je ko pas i možeš okrenuti drugu stranu da, da ljudi vide potpise, možeš ga i otvoriti da. Slobodno. Evo, imaju potpis od Kavulskog, Mača i Martina Lewandowskog, da. Official da. Champion. Da, prema kao, prema... E, tak, tak, tak. E, je to? Prema ulici unutra, prema tamo. E, tak, evo, to je to. Stvarno fora izgleda, odlična izrada. Dobar, i šta, sad je to tvoje? Sad je moje, da, ali moram ga braniti da bi ostao u mom vlasništvu. Koliko? Pa ja mislim jedno. Jedno. I gdje ćeš ga držati? To ćeš ga držati? Pa ja, mora, nosim ga tamo, ima u UFD-u. A, vidio sam ona vitrina, velika da. Velika vitrina, tamo svi mi donosimo te naše pojaseve. Evo ja sam... Ono... Jesi spavao s njim, reci iskreno. Nisam. A daj, ne lazi, nisam, ali... jesi ga mazio, ajde, prvo noć. Si ga stavio ono, jesi se digao u sred noći, išao ga pogledati, ali još tamo. A nisam. To, a ja bi to napravio, kunem vam se. Ja bi u sred noći onak brio, čekaj, ovo je, sam ga stvarno, idem ga pogledati, onda bi ga stavio, ba, malo bi ga mazio. A šta mi je najgore bilo, trebam ga sad odnijeti od hotel Dubrovnika dole do... Dok gdje me čeka auto, znaš, onda molim nekoga da nosi ovaj pojas. Neugodno ti, ali zato što si ti preskroman. Nisam to navikao još, ali ono... A trebao si ku Conor izaći van na balkonu Dubrovniku, to! Evo ga napokon, bolite koji radiš show, čovječ, to će ti se isplatiti, jebe ti se. Trebao bi, da, ono, to isto sastavni dio ovog sporta, ali nisam navikao na to jednostavno, ali... Više volim biti sam svoj, to je to, pa dokle bude išlo.